Samo što ja ne ličim na Lazara, a ovde nema junaka kao što je Murat. Znate, ovde nema junaka kao što je bio Murat i ozbiljnih stratega kao što je bio Murat. Nema takvih, verujte mi. Murat je bio veoma, veoma ozbiljan čovek, ozbiljan vojskovođa. Murat je bio, ne zove naše, ovi mu nisu ni skute da mu nose.